Bezbrižni dani detinjstva svakome od nas ostaju u sećanju po igrama sa drugarima, druženju i zanimljivim dogodovštinama. Mališani iz ulice Jovana Jovanovića Zmaja u Kukujevcima slobodne trenutke nakon školskih obaveza većinom provode u zajedničkoj igri. Iako postoji razlika u godinama, mesta ima za svakog, a oni stariji odgovorni su i paze na svoje mlađe drugare. Ideja je potekla pre do 10 godina, možda kad su djeca počela da se rađaju i onda smo tako mi počeli da se družimo. Tako je sve krenulo u suštini. Pošto nas ima puno mladih u ulici, onda se tako svi slažemo. Jel da? Da. Mesta za prepirke nema, svi su složni i uvek nađu način da se dogovore. Stefane, kaži mi, kako se igrate, da li se lepo slažete ili nekad bude i svađa? Pa slažemo se svi zajedno, igramo se lepo. Ko odlučuje koja je igra na redu? Pa najstariji. Ovom prilikom otkrili su nam koje su njihove omiljene igre. Žmurke, među dve vatre, fudbal, tenis, košarka. Pa odbojke, žmurke i tako to. Krokodila. Zašto baš krokodila? Zato što mi omiljena igra. Uz decu i mame nađu vremena za zajednički razgovor i šalu. Svoje mališane uče pravim vrednostima, iskrenom drugarstvu, uzajamnom poštovanju, odgovornosti i brizi prema mlađima.